Naša zemlja poznata je po banjskom turizmu. Zato smo za našu sledeću destinaciju odabrali mesto koje obiluje izvorima tople i hladne mineralne vode koju su koristili još i stari Rimljani. Pored lekovite vode, tu je poznati karneval, most ljubavi, kao i vrabac Gočko. Mogli bismo ovako da nabrajamo u nedogled, jasno je da je naša sledeća destinacija Vrnjačka banja. Budite sa nama u nedelju u 16 časova i saznajte šta sve ova opština pored turizma nudi. Dakle, nedelja 16 časova samo na Agro TV-u.